Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, dobrodošli u novi ritam. O čemu pričamo i koji su moji večerašnji gosti, pogledajte u narednim minutima. Pogledajte kratku najavu, EPP blok, pa se vraćamo u studio. Vreme je za novi ritam. Deca kao inspiracija. Bend u usponu. Istinito i ubedljivo. Uz lični razvoj svako može više i bolje. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Moja ordinacija je vrlo lepo opremljena, ja sam srećna, osjećam se vrlo prijatno kada radim, ispunjena sam, verujte, mislim da je to najlepše za svakog lekara kada ima ono što mu je potrebno i srećna sam što mogu da dijagnostikujem glaukom, to je oboljenje koje je jedno od najtežih oboljenja koje dovodi do slepila i znači mogu da dijagnostikujem i da pratim proces napredovanja i samim tim praćenjem da zaustavimo progresiju te bolesti adekvatnim lečenjem. Sve ono što mogu da odradim, ja uradim u svojoj ordinaciji. Ukoliko nešto je potrebno još specijalizovanije da se odradi, to se šalje u Beograd, na očnu kliniku, u privatne kabinete, očne klinike, ordinacije koje imaju aparate koje ja nemam. Mogu da kažem da Octopus perimetar, koji obavlja standardnu kinetičku perimetriju automatizovanu, posjedujemo od taj aparat od juna meseca i imam dosta veliki broj pacijenata kako iz naše regije, iz naše opštine, iz Pećinačke, Inđijske opštine mi dolaze pacijenti upućeni od njihovih lekara i neurologa. Znači ovaj aparat je veoma bitan u dijagnostici i praćenju oboljenja glaukoma i drugih neuroloških promjena. Znači i neurologu je izuzetno bitno kao i lekarima opšte medicine. Evo videli ste ovaj dečak koji je izašao, ima kontuzijenu povredu do oka sa poremećajem svesti kada se naravno i u tim situacijama radi kako bi se otkrilo eventualno neko krvarenje na nivou mozga i tako dalje. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-1111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Butik Mondo. Najnovije Allegra kolekcije. U butiku Mondo. Majice, džemperi, haljine, kaputi, kompleti i još mnogo toga. Muška i ženska garderoba. Po poslednjoj modi. Prodaje robe na rate. Administrativne zabrane. Čekovi građana. Butik Mondo. Svetosavska 7/3. Stara Pazova. Tržni centar kod opštine. Gledate emisiju U ritmu. Pazove. Gledajte emisiju Ritmu Pazove. Napisali ste nekoliko knjiga i danas ćemo pričati o njima. Je li imate neku koja vam je najdraža? Pa, prva mi je i najdraža. Prva? Da. Posebno je draga zato što je posvećena deci. I to je sadržaj onoga što sam radila 41 godinu, to znači kao profesor nastavnik u školi Petar Kočić i jednostavno sam slušala njihov život, osluškivala njihov život, njihove želje, njihove potrebe i to sam pisala. To je za mene bio izazov velik jer deca su surova u mnogim stvarima, surova u smislu iskrenosti svoje. Oni kažu ili nam se dopada ili nam se ne dopada. Zato je odgovornost tog pisanja za decu uopšte velika.
Mislim da sam dosta godina posvetila toj knjizi. Naravno, trebalo mi malo hrabrosti da to sve izdam u knjigu. Tako da imam još, recimo, materijala vezano za dramske dečje tekstove, ali nisam još uvek to izdala, nego sam se preorijentisala na malo stariju populaciju, znači za odrasle. Išli ste u Petar Kočić školu, radili ste u Petar Kočić školi i sada ste u penziji. I sada sam u penziji, da. Volim da kažem da sam bila đak u školi Petar Kočić, znači 8 godina, da sam 41 godinu radila u školi Petar Kočić, znači prvo i radno mesto i poslednje. Tako da sam zaista jedan vek, velik životni vek nečiji provela samo u školi. Interesantno je, ono kažu, planiram kad odem u penziju pa ću svašta da radim, međutim vi ne možete, sve ono što ste planirali... Sve ono što sam planirala da ću raditi ja zaista ne mogu. Ali interesantno, ja ranije kad su mi govorili da nisu, ne stižu u penziji ništa da urade, zaista je tako. Da li je to neka onako rasterećenost, radne obaveze, ili mislimo da imamo vremena, ne znam, ne mogu, mislim da niko nije odgovorio na to pitanje. U svakom slučaju, ono što sam želela odavno, to je da pišem. Zato uvek nađem vremena, odličujući se recimo puno nekih drugih stvari, ali knjige ne mogu. Ajde da nam kažete nešto o vašim knjigama. Pa, krenemo redom. Da, Hajdemo na pozornici, znači tu sam se igrala sa decom. Njihov život opisala. Moram da kažem da se ovi tekstovi dramski danas mnogi izvode širom iz Srbije i malo šire i tako dalje. Svi su i ekranizovani, tako da postoje i koliko imam informacija i u Evropi su se dali razmene novosadske ove dečje dramske studija i drugih studija iz drugih država. Tako da sam ponosna na to. Kad sam se naigrala sa decom, onda sam došla u jednu drugu fazu života, to je pretočila sam u roman Brisanje suza. To su priče o razvodu. Razvod kao razvod, bolan za sve. Mislim da je on drugi po redu stresnih situacija uopšte u životu čoveka. I nastala je knjiga Brisanje suza. Brisanje suza znači sledeće. Da mi možemo da imamo period koji je veoma težak u našem životu. Da suza mora biti, ali da se te suze mogu obrisati. I na simboličan način, znači, možemo da verujemo da smo preboleli jedan period života i kad obrišemo suze, onda idemo napred. Knjiga je nastala na osnovu nekih vaših ličnih iskustava? Pa da, ali mislim da su to sve naše priče. Znači, iz mog okruženja, iz iskustava i života drugih. Tako da je, da ja imam običaj da kažem da su to naše priče. To potvrđuju i te povratne informacije koje dobijam i gde kažu pa ja sam to doživela, ja sam ovo to, pa kako si mogla, pa jesi to ti pričala o mom životu i tako dalje. Znači, a to je u stvari i lepota ovog pisanja, kada zaista čovjek pronađe sebe u nečem. Da li je to neko olakšanje u smislu, eto vidiš, ne dešava se to samo meni, nego i drugima, ili nešto drugo, ne znam, ali je činjenica da se čita, činjenica da svi doživljavaju na način na koji sam ja možda i potajno želela da uradim. I vašu ste decu vaspitavali i govorili da bez obzira što ste se vi razveli vašeg bivšeg supruga, treba da posećuju i svog oca i da se druže sa ocem. Da, ja sam ponosna na, a to sam u životu zaista, nikada ništa loše nisam rekla o mom bivšem suprugu, istina nije on mome. Moja deca su mogla slobodno da idu i na kod njega kad su želela, što god su želela, apsolutno su imali podršku i moju i njegovu. Nikada ništa nisam rekla ružno za moga bivšeg supruga. Naprotiv, stalno sam govorila, on je vaš otac.
mnogostruko se isplatilo. Moja deca su danas odrasli ljudi, preko 40 godina, ali oni nisu uopšte opterećeni razvodom. Čak je jednom stariji sin rekao, pa znaš, kaže, mama, mi sad više vidimo tatu nego kad smo bili u braku. Mislim da ste bili u braku. Inspiracije su vam deca, ali svakako i unuk. A, da, unuk je interesantno. Kad sam počela u drugu neku prolazu knjigu, a on se igra u tićima, kaže, bako, prestani da pišeš, ajde da se igramo malo sa autićima. Tako da sam ja prestajala vrlo često da pišem da bi on da bih mogla da se igram sa njim autićem. Evo da pomenemo i ostale knjige. Neko u prolazu. Svi smo mi neko u prolazu. Samo je potrebno da u našem životu, bez obzira gde prolazimo, pored koga prolazimo, kad prolazimo, da ostavimo trag koji je prijatan, lep. Da je to bogatstvo koje je neizmerno veliko, dragoceno i mi na to najmanje polažemo računa. Prolazimo mi nekad iz ljuti, ne kažem da to treba idealno da bude bar svaki dan i tako dalje, ali je činjenica da taj odnos između ljudi nije uvek na nekom ljudskom nivou. Znači, treba da ostavimo taj trag. Evo posveta, pročitajte ako hoćete, je li to neko u prolazu? Ne, ja ću da smo putuje po mene. Evo vam, ovde neko u prolazu. Odmah da, unuku sam posvetila, evo to je sad. Nemam ni ja naočare. Da, dragom unuku Vukajrović Ivanu. Najdraža sreća bakina, upamti da je svako od nas neko u prolazu i ti si. Samo se trudi da trag koji ostaviš bude takav da usrećeš one koje si dotakao svojim bićem, tvoja baka. Lepo. Da, eto, to je u stvari poruka ovog. I to su priče, opet naše priče, tematski su različite, sa nekom poukom, jer znate šta, neko ko radi u prosveti, taj mora da ima neku pouku, ali u svakom slučaju sve što se napiše, sigurno čovek, ako želi, on može da pronađe nešto svoje, nešto što mu odgovara, nešto što želi. Potom na čudesnom putu? Taj čudesni put je opet, svi smo mi na nekom opet čudesnom, na nekom putu, ali učinimo da taj put bude čudesan. Kakav će biti čudesan, zavisi od nas, šta želimo u životu. Ovde su različiti čudesni putevi. Neko traga za ljubavlju, neko traga za verom, neko traga za istinom. Dakle, puno je različitih tih čudesnih puteva. Glavna junakinja, inače to je roman, jednostavno je našla put, išla je mnogim putevima, ali je pronašla put u iskrenosti, u veri i želji da se ona menja, jer ne možemo menjati druge, samo možemo nas menjati. Ona menja se i ona jednostavno nalazi taj put koji nije lak, ali je vrlo lep i srećan. Ona i dalje u životu prolazi će kroz ono što prolazi život. Ja nema idealnog, ali ispunjena je ljubavlju i nekom verom da sve može biti lepo ako je čovjek iskren u svemu onome što radi i što želi. I naša knjiga je prevedena i na ukrajinski. Da, ja sam inače Ukrajinka i zaista je svaka velika čast kada je ovo prvi tekst koji je dramski tekst koji je preveden u Srbiji na ukrajinski jezik. Tako da sam zaista ovako srećna i zadovoljna što je to na mom maternjem jeziku, da mogu i deca da druge narodnosti da mogu da pripremaju. Imam informacije i da se priprema i tako. Ana, hvala lepo što ste bili moja gošća. Eto, preneli smo gledaocima nešto što možda nisu znali o vama. Prijatelji, naše emisije vas puno pozdravljaju. Hvala, veliko. Želim vam lepe penzionerske dane i da se opet vidimo sa vašom nekom novom knjigom. Da, evo, i ja ću vama dati. Hvala. Da, izvolite, hvala. Drago hvala se, najbolje hvala i prijatno. Hvala, također. Tako.